Zahvaljujem se timu Peace Run Srbije koji su omogućili da i Donji Milanovac, odnosno opština Majdanpek, budu na toj ruti, na toj trasi i što može biti domaćin ovakvom jednom lepom, ovako jednoj lepoj manifestaciji, ovako jednoj lepoj ideji i ovako nečemu što treba svi da promovišemo u svetu i u našoj zemlji. Nadam se da ćemo i sledećih godina učestvovati u ovakvim manifestacijama i nadam se da će predstavnici međunarodne trke mira Peace Run Evropa u ovom slučaju preneti dobre poruke iz Đerdapa, Đerdapske klisure, iz opštine Majdanpek, iz Donjeg Milanovca i da će ova baklja mira nositi bar nešta malo dobrog i bar nešta pozitivnog iz našeg kraja dalje prema Rumuniji, Bugarskoj i prema Crnom moru.